Podeška kanal, ja sam Krle, dragi moji ljudi, danas ću vam pričati o tome kako je nastao Lu. Znači, dragi moji ljudi, ovo je serijal koji već dugo snimam kanalu i vjerujte mi, srećan sam što mogu i dan danas da ga nasim da ga snimam. Tako da, dragi moji ljudi, prije što počnemo, više od pola vas koji gledamo ove klipove zapravo nije subscribovao na moj kanal, tako da šta čekate, ostavite like, sube su besplatni, a i poboljšat ćemo da poznate dobri ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, neću smaram, krećemo odmah. Počnimo, dragi moji ljudi, evo ovako, hajde prvo da vidimo ko je zapravo Lu po igrici. Pa Lu je novi hromatik roller u Brawl Pass sezoni 4, njegov atak se zove Brain Freeze i baca 3 sladoleda koji vas zaledi. A super mu je bukvalno to da baci sirup od kojeg se pravi sladoledi i tako vam se sve kliza bukvalno pod nogama. Njegov atak izgleda ovako, znači pušta 3 kuglice koje vas tako na određenog vremena zalede. A njegov super izgleda ovako. Uglavnom, kako je Lu nastao? Pa sad ćemo ispričati. U Brawl Talku se, dragi moji ljudi, mogli čuti... He is a happy robotic snow cone machine. Bukvalno se to mogli čuti, to zapravo znači da je ova lepa, prelepa mašina zapravo mašina za sladled iz Mr. Pivo hotela. Uglavnom, dragi moji ljudi, ova mašina je napravljena po jednom specijalnom planu iz Star Parka, te ona bukvalno radi bez ikakve struje, energije, bez ičega i daje vam besplatne sladolede, znači bukvalno ne dajete ni šećer, ni ništa ne dodajete, bukvalno sve samo pravi bez prestanka. E sada, ova mašina je se jednog dana bukvalno pokvarila, jer svi sami bukvalno znate da se sve u životu kvari, pa se pokvarila i ta mašina. E sada, ta mašina nikako nije mogla se popravi od strane nijednog majstora, te je zato Mr. P pozvao Jesse u svoj hotel, ne bi li bukvalno uspeo da nekako popravi svoju mašinu, u ovom slučaju Lua. Kada je došla Jesse, ona mu je dala jedan lek. Bukvalno kada kažem lek, mislim na Power Q. I on je bukvalno posle toga odjednom podivljao, nikle su mu oči, ruke i noge i on je odjednom postao popravljen, ali fora što niko nije mogao da ga ukroti. Znači, dragi moji ljudi, on je bukvalno postao divlji, nije se dao više da bukvalno svakome daje sladlede, mislim davao ih je on, ali u glavu. Uglavnom se ljudi koji su ga napadali, on ih je gađao sladoledom u glavu i tako je pobegao iz Mr. P.O. hotela kako bi došao u Brawl Stars arenu i postao novi hromatik roller u Brawl Pass sezoni 4. Dragi moji ljudi, ovo je jedna ne toliko duga priča, ali je istinita, verujte mi, ima toliko origina na YouTubeu koji govore isto. Inače, dragi moji ljudi, na mala zanimljivost je bukvalno da je Lu nastao na isti način kao i 8-bit. 8-bit je se pokvario u igraonci, a ovaj Lu se pokvario u Mr. P.O. hotelu. Jesse im je u oba slučaja dala Power Cube procesor i oni su odjednom poludeli i došli u Brawl Stars. Zanimljivo. Tako da, dragi moji ljudi, to je bilo sve za video i to je to. Tako da, dragi moji ljudi, to bukvalno bilo sve za video, ja sam vam sve video da vam bio zanimljivo ako jeste, ostavite lepi like, subscribe se na kanal i uključite zvonce da ne pustite ni jedan naredni video, tako da, to bilo sve za video, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.